Za drugarkina majka najveća je prepreka ljubavi između Zole i njene kćeri. Danas se u zadruzi odigrala nedeljna podela budžeta koju je podelila vođa Miljana Kulić. Miljana je male budžete dala Mariji Kulić, Lazaru Čoliću, Zoli i samoj sebi, kao što je već naglasila da će uraditi. Zoli mali budžet, iako smo prijatelji s povlasticama, a ja ga smatram delom svoje porodice. Bila sam sa Nenadom, nisam ga zavaravala, samo sam se nadala da ću ga zavoleti. Izgubila sam se u svom foliranju i svojim lažima, sve sam radila u inat Lazaru da bi ga isprovocirala. Ti si deo moje porodice, odmah iza mamu mali budžet. O Miljani imam strašno mišljenje, pogubila se u svemu, podlagala mnogim uticajima, pogotovo svoje majke. Kad god prespava sa Nenadom, ljuta sam sama na sebe. Najviše sam povredila samo sebe. Kao neka šizofreničarka sam se ponašala. Bila sam nesrećna, govorila sam ono što ne mislim jer sam bila ljuta na sve. Bila sam ljuta i na ovu kuću što ga je uvela u reality i što smo se upoznali. Kad on nije tu, ja izgubim volju za životom. Ja sam s Lazarom bila 4 godine, sa Nadom godinu dana i pokušavala sam da ga zavolim. Davala sam mu samo lažnu nadu, plašim se da će moje dete ispaštati moje grehe. Ostavljen nije, spašen od mene. Sličan se sličnom raduje, ja se radujem Zoli, rekla je ona. Moja majka je žena, majka kraljica, uvijek mi je želela najbolje, a kad žele najgore prirede. Mnogo je uticala na mene, ona je želela meni najbolje, uradila da se najgore ponizim ovde. Smatra da ćemo Zola i ja da nastavimo starim putem. Volim je najviše na svetu. Zola ne želi da priča o njoj nikad, niti ona o Zoli. Mama, volim te najviše na svetu. Bože, kao da je umrla, pa sam joj na grob došla i stavila na spomenik, dodala je Miljan.